Osnivač Wagnerove grupe Jevgenij Prigožin upravo je saopštio da mu je obećano da će se obezbediti nedostajuće oružje i municija njegovoj jedinici, a general major Sergej Surovikin je određen za komandanta za interakciju sa Ministarstvom odbrane. Danas smo prvi put za sve ovo vreme dobili borbenu naredbu u kojoj je, ako uklonimo tajne podatke, suština sledeća. Obećavaju da će nam dati municiju i oružje onoliko koliko nam je potrebno da nastavimo dalje akcije. Kunu se da će sve biti na boku sređeno, što je neophodno da nas neprijatelj ne preseče. Rečeno nam je da u Artjomovsku, odnosno Bahmutu, možemo da delujemo kako nam odgovara, a daju nam Surovikina kao čoveka koji će donositi sve odluke. U okviru akcije Wagner interakcije sa Ministarstvom odbrane, a ovo je jedina osoba sa zvezdom vojnog generala koja ume da se bori među onima sa ovom zvezdom, je i armijski general. I još jedan važan detalj, juče sam u našim zatvorenim ćaskanjima posebno postavio pitanje svim mlađim komandantima koji su odmah skrenuli pažnju borcima: ako neko želi, može da ide u druge vojne formacije. Svi su nedvosmisleno odgovorili ne, i to psovkama u prirodno karakterističnoj formi za Wagner, navodi se u saopštenju.